Dragi moji, hvala vam mnogo na lepim komentarima, hvala vam mnogo na ljubavi koju mi šaljete, hvala vam na energiji koju mi dajete da nastavim dalje, da radim lepe stvari, da radim pesme koje imaju neku poruku. Ako želite da se nađete u spotu Zavoli, ja bih vas zamolio da svako od vas uradi po neko dobro delo. Da nasmeje tužnog, da nahrani gladnog, da jednostavno zagrli nekoga, da nahrani neku životinju, da pomogne nekom starijem čoveku. Mislim da će svet biti lepše i bolje mesto za sve nas ako svako uradi nešto malo. To nije problem. Tako da stavite hashtag Zavoli želja za život i uradite dobro delo i naćite se u novom spotu Zavoli. Evo vidite, na primjer, ja ću sada da uradim nešto vrlo jednostavno. Dobro večer, ja se izvinjavam, mogu li da vam pružim zagrljaj? Hvala. Evo, uopšte nije problem.